Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, dana je obavezno lajkujte klip i subscribeujte se na kanal, znači sad i odmah, a danas je tu još ko sa nama? Danas sama tu Impe, tako je, tako je. Šta tako je, tako je? Obavezno like video, znači i pretplati se na kanal, tako, tako je. Znači logično obavezno i posjetite Impeta, znači link dole u deskripciju. Uglavnom da. Impe, šta brat moj danas radimo? Danas brat moj gledamo Granny Dog serije. Ej, ako je on budala, ljudi moji, on je budala na kvadrat. Svi pišite hashtag Impe budala na kvadrat. Znači, gledamo... Kako je na seriji? Juuu, da ti A ti gledu, ja? Šut, hajde gledamo. Pa jesi gledao kako hreni serije ili nisi? Šut, sad... nisam, šut. Znači, ti si brat moj konačno puku. Ali bez emocijskih, a šta gledamo? Ajde, danas gledamo Granny, znači Spužva Bob je, Granny je zarodila Spužva Boba. Tako je, tako oficijalno. Je. I sad gledamo da li će Spužva Bob uspjeti da se oslobodi. Znači, to će biti, i svi znate ko je Spužva Bob, da se ne snimu jako zanimljivu Robloxu klipova njemu, tako da sad snimamo u Granny. A najmču, da li znaju ko je Spužva Bob sinek, znači ko nije gledao Spužva Boba još kod dijete, znači onda je mu femen. Ili vam ga Sunđer Boba. Ili vam ga Sunđer Boba, kako god, uglavnom ljudi, ajde da krenimo, znači Impe, nemoj, slušaj me sad. Znači nemoj, ja kad, ako slučajno kažem nekad stop, znači ti stopira, nemoj da u prošlom klipu sinek se izjebemo ko budale. Šut, majmer, hajde. Ajde, idemo, gledamo za 3, 2, 1, sad. Jesi li počeo? Evo, krenulo je, vidi se ova znači, neka vidimo, ananas. Vidimo u ananas kućicu od Sunđer Boba veličanstvenog. Ovdje je Sunđer Bob, oho, begi, sve se nema, Apple se... 500, šta je u 1000 miliona bilo? Ne znam, nija sinek. Gledaj, Patrika, gledaj Patrika retarda. Impe, ovaj me posjeća na tebe malo. Idi, jedi govna. Laj Patrika brata. Znači, Patrik, naš brat. Čekaj, pa gdje ljudi Granny? A, valjda će ona njih sad zarobiti. Pa sad će ona valjda njih da zarobi ovu ono. A da li sad on kupli? I ovo je od onog Lignoslava kuća, mislim. Da li je? Nije. A, sutra od Granny kuće. Da li je od Granny? Uuu, vidi. Pa traži horo, traži smrt. Pa oči, begi malo. O, vidi ovo močiju. Begi jednu usjeru, drugu kajmak. Opa, jebaši. Jeba i Granny isto ništa viče, ajde laku noć viče, i mi Impe trebali, sam što je sad trenutno, koliko sati? 4 skoro. O, 4 ujutru, begi, nismo mi normalni. Evo ga u sobi, Čuca. Evo ga u sobi. Znači cilj je sad logično da pruba pobjeći. Ja, pošto ga ona zarobila. Nemoj srat materiji ti bez mene. O, udari mali, glavom udari. Džaba ti tu, sad će ona doći tebe nabit pesnicom. Čuti. Oho. Opet ga zatvorila gore. Opet ga mala zatvorila, ne da se, Sunđer Bob živje. Živje još. Opet viče neke reklame, nemoj mi to da nebem family. Aha, vidi, gledaj mali, ih sad je već pametniji. Pa pameta mali, nema šta ba. Šta radi? O. Al nabi vazu. Pa jebi je viče, može se. Šta će sad? Sad će ona doći sigurno. I gdje će on? Evo je, trči. Pa gdje će pobjeći? Ispod kreveta volči. Pa nije on gluba, nije glub mali. On samo tako izgleda, uj kakva je mamu jebla sve. Vidi Granny jebu. Bolje sam ja nacrtu na svom klipu. Bolji, bolji. Ko nije pogledao, nek pogleda. Ja. Gledaj Granny i Begi. Impe. Izađe on, šta je? Što to gledaš Granny u guzicu? Šta je? Jel da nije sramota majmune jedan? Ti gledaš kon jedan onaj guzove razvaljeni. Dobro, budi. Ljudi, ba, znači, izvinjam za ove riječi, momak je viče malo lud. Šut, šutim, šta će spužao poburati? Ajde, Sunđer Bobe, nemoj sve. Čiji je sad, jel ovo dnevni boravak ili trpezarija? Ne, neka soba. Kako se zove? Oho, nije uzeo sekjeru glupan. O, sekjeru uzeo čaj. Sekjeru, begi, hoće li izaći? Aha, jeba ga, jeba ga. Nije, evo, bolam, Patrik je tu. Naj, Patrika jest jeben. Došu u pomoć, Patrik sebo Granny. Vidimo očiju, begi. Begi, ja mislim da je gotovi ovaj par dva, šta ćemo sad im? Kraj. Čekaj, ima li još kakvih partu? Idemo da vidimo ima li još kakvih partu, pa vam se javlja. Zanimljivo. Begi, evo nas, evo Begi novog parta. Impe. Ja našli mi novi part. Nemoj sra da smo našli, druže, vidiš da sam sad ljudima rekao da smo našli novi part. Jel, bogat, ja mislim da mi našli. Znači, ajde, hoći ti kliknut play, sad ja govorim 3, 2, 1, znači sad. Može li? Ajde, reci. 3, 2, 1, sad. Evo ga. Da vidimo, Begi, šta će se ovdje desiti, kakva je ovdje situacija? Šta je ovo sad? Sunđer Bob se obuku. Već sad ima zelene oči. Ovo je se nadrogiru malo, malo se viče pušilo nešto.
Ne, vidi, samo tako otvori, drugačije. A, čekaj, Impe, izađem, viče nešto plus, jebem ti mater. Ajde, nastavljamo. Na koje sekunde? Ma, odmah sam tu, ništa nisam, niste, evo ga, u WC-u si nek nešto. Šta je ovo? My menstrual. Aha, my, jaj, ljebe. Krekao sam, a, Degi... serija, ali nije srana, ne, nešto drugo. Nešto je drugo, mala radla i tu. Jesi vidio, mada, i ona se počela, meni... Ne znam šta priča, ne veze, idemo dalje. Znači, vidi, a vidi, vrata su zatvorena. Čuti, beg, oho, gledaj, gledaj, sunđar, borba kako nož diže, ja. Druže, zajebuje ninđu, znači, ninđa je pička za njeg. Šta ću sad raditi? Ajde, evo ti seb matjar smata, evo. Govnost. Eno, glupači. Kažem ja, ser igraš. Jela, matjar su što voli srati. Promašla ga, promašla ga. Šta je ovo, govno opet? Oho, begi, gotovo, znači nešto je presjeku, struj. To je to. Sad ćemo stati u govno opet. I šta će se sad desiti? Ništa, da li je izašao? Nije, valjda, pa ne znamo je li izašao ili nije. Pa jebo se, mater, je li on nije? Ne, veselj, ljudi, ukoliko želite da napravimo nastavak, znači pišite dolo u komentarima i logično obavezno lajkujte klip. To je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste uživali. Ako jeste, Impe, šta? Ovaj, ostavite like, share, subscribe, ljudi moji, i pretplatite se na kanal. Logično, logično i od Impeta. I, ej, alo, alo, majmune. Molim koji. Nek ne zaprati na Instagramu, znači ako hoće, ako neće, ne moraj. Ako hoćete, zaprati nas na Instagramu i vidjet ćete kako greni seri. Daj, ba, Impe, i ti više, prestan s tim govnima, idi, jo, ne vesi. Ništa, ljudi, tu bilo to sve što se tiče ovog klipa i veliki, veliki pozdrav od Šoneta.